Nama je Adnan Gušo, trener golmana fudbalskog kluba Željezničar.
Gospodine Gušo, golmanski duo našeg kluba naporno trenira kao i ostatak ekipe. Da li ste zadovoljni njihovim radom i da li su i oni spremni za nastavak sezone? Pa, vidite, u početku stvarno nisam bio zadovoljan njihovom fizičkom spremom, međutim, trudili smo se kako oni, tako i stručni štab, ja kao trener golmana, da to pokušamo nadoknati. Dobro se radilo, Međugorje smo imali zaista fantastične uslove što se tiče golmana, teški tereni, tako da je fizička kondicija na nivou. Ovdje smo došli, znači, da radimo dalje što treba da se uradi oko njihove eksplozivnosti, brzine, reakcije. Dosta to dobro radi, pokazali su i na utakmicama koje smo do sad imali. Nadam se da će biti spremni i za prvenstvo isto, tako da odradi svoj dio posla, jer golman je, hajde da kažem, uvijek pola ekipi. Sa nama je Nedim Čović, kondicioni trener fudbalskog kluba Željezničar. Gospodine Čović, bliži se kraj priprema u Antaliji, manje od 15 dana je do početka prvenstva. Da li su naši fudbaleri spremni za napore koji ih očekuju? Pa definitivno, ono što je sigurno da smo mi dobro trenirali, da smo kvalitetno radili, obim treninga je bio izuzetno velik. Samim tim očekujemo da sve predstojeće napore koji su vezani za odigravanje prvenstvenih utakmica možemo podnijeti veoma, veoma dobro. Ono što je veoma važno jeste da igrači nemaju povreda, da dobro podnose napore, iako je ritam koji je nametnut na pripremama izuzetno, izuzetno velik. I shodno tome je bilo očekivati da će biti dosta povreda, međutim, mi smo to na svu sreću izbjegli, tako da zaista ukoliko ne bude nekih neželjenih situacija, zaista očekujem da će ekipa biti poprilično fizički spremna da iznese sve napore u takmičarskom periodu. Odnedavno sa vama je u ekipi novi kondicioni trener Anel Hidić. Koliko vam znači njegovo prisustvo? Da, pa dobro, novi stari kondicioni trener. Anel Hidić je kolega od ranije, dakle, sa internacionalnom karijerom, sa velikim iskustvom u ovom poslu i zaista ono što je on donio u ovaj posao, dakle u ovom periodu zajedno dok radimo, sigurno da je povećalo kvalitet rada u trenažnom procesu. Ja i kolega Hid znamo se od ranije, izuzetno dobro sarađujemo. Sve zahtjeve koje nam nameće šef stručnog štaba mi zaista ispunjavamo i zahtjevi su poprilično, kažem, visoki. Kvalitete koje traži šef stručnog štaba od nas moramo da ispoštujemo, baš kao i obim treninga. U suštini mi poprilično dobro sarađujemo i ja se nadam da će rezultat toga da se vidi na terenu. Može, mače. Ah!
tu, sam je dva dana. Da, ja, ja, ja. Igra se nevalja, ako je spora primije. Bravo, Roma! Evo Šabane. Može, Bogi. Ovo je bura, bura, bura. Možda vam treba malo publike. Ovako, što je bilo? Evo Feza. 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 Evo